Sad ćemo svi da vidimo čega sve ima i kojim redosledom je Joca napravio svoje španske burgere. Kada sam bio na proputovanju u Španiji, video sam da prave, u stvari, španski omlet koji je ovako debel, kao i Jamajkanci, i u omlet stavljaju krompir. A naša verzija burgera, španskog burgera, će biti sa jajima, sa mesom, pilećim prsima, krompirom, lukom i začinjem. Okej. Za početak iseckamo pileći file. Prebacimo ga u činiju. Ne treba da bude ni prekrupno iseckano, a i ne presitno. Nego taman. Luk. Crni. I njega iseckamo, ali sitnije. I njega prebacimo u činiju. Dodamo jedno jaje, celo. Sve to malo izmešamo, pa dodamo sitno seckani peršun, svež. Mi smo ekipa so, ovo je najbitniji začin koji mi koristimo. Zatim? Biber. Da im zabiberimo. Naravno. Ipak su oni protivnici. Stiže sad i suvi začin. Jedna kašičica. I za kraj rendani krompir. Najvažnija faza, prženje. Dobro, šefe. Ali si opasan. U nauljen tiganj idu prvo modlice. U modlice smesa za španski burger. Kratko se proprži i to je sve.